Hvala vam.Dakle, čuli smo da sam se juče trudila da potrošim sve vreme kako narodni poslanici ne bi mogli da postave pitanja. Pričala sam 30 minuta i danas sam se vratila. Lazoviću, treći put danas, nemojte da vičete iz klupe. 30 minuta sam pričala, odgovarala na brojna pitanja i otvorene teme koje ste mi postavili. Odgovorno, zato što je važno za sve naše građane da čuju odgovore vlade Republike Srbije kao izvršne vlasti na sve ono što ste pokrenuli kao teme, vratila se danas i sedeću ovde i danas i sutra i preko sutra i za tri dana i za pet dana i za 10 dana koliko god treba da razgovaramo o ovim temama. Dakle, ne znam kako sam potrošila sve vreme da narodni poslanici ne bi mogli da postavljaju pitanja. Pa evo, postavili ste pitanja, evo ja sam tu da odgovaram dalje na pitanje. Čemu to? Čemu te neistine? To bi bila istina da sam odgovarala juče pola sata i da se danas nisam vratila. Tu sam. I bit ću sutra tu ako treba. I preko sutra. Postavljajte pitanja, ja ću odgovarati na ta pitanja. Zato što nemam šta da krijem. Kao odgovorna vlada i kao predsednica vlade, tu sam ako treba 10 dana, 15 dana, 20 dana da obrazložimo šta smo radili. Ali meni je žao što vi ništa niste slušali od onoga što sam ja pričala. Tako izgleda taj dijalog. Ja vas pažljivo slušam i odgovaram, trudim se da odgovorim na svako pitanje i svaku temu. Vi mene ništa juče niste slušali. Vi meni danas ponovo, meni, nama kao vladi, zamerate, kažete, razoružavanje ste trebali da počnete ranije, a ne nakon ovih tragedija. Ja sam vam juče dala egzaktne brojeve o naoružanju, o izdatim dozvolama, koje pokazuju koliko smo mi smanjili broj dozvola i koliko je oružja oduzeto od građana Srbije. I ponovo sam vam rekla, od 2002. godine, kada se desila prva velika tragedija, masovno ubistvo u Leskovcu, kada je broj komada oružja koje se drži i nosi po dozvolama organa unutrašnjih poslova bio 1.064.595. Do, na primer, 2007. godine, kada se desila još veća tragedija, još veći zločin, masovno ubistvo u Jabukovcu, se povećao broj dozvola i broj oružja u posedu naših građana na 1.160.277. I nakon toga, ti ljudi koji su bili u tadašnjoj vlasti, većina koja sedi ovde u opoziciji, su nastavili da izdaju dozvole za oružje. I 2008. godine smo mi imali u Republici Srbiji maksimalni broj izdatih dozvola za oružje od 2000. godine. Preko 1.100.000. Mi smo krenuli da smanjujemo broj izdatih dozvola i broj oružja, tako da smo ga sa tih 1.172.468 smanjili na 761.415. Da ste me slušali, ne bi danas ponovili netačnu tezu da nismo to radili pre ovih zločina. Ali niste me slušali, zato što vam nije ni važno. Važno je ponavljanje floskula, da bi se samo reklo nešto da kao ispadne da mi nešto nismo radili, što sam vam juče faktografski objasnila da smo radili. A zašto sada opet? Pa zato što ste mi ponovo ponovili istu laž, eto zato. Laž da nismo razoružavali pre ove tragedije, da smo trebali da oduzimamo oružje i pre tragedije, a ne nakon.
Kovačeviću, nemojte da vičete iz klupe ni vi. Dakle, da li nemojte da vičete iz klupe. Da li mislite da ja mislim da treba ovo da se ponavlja 100 puta? Ne. Zato što smo to valjda prošli kao temu juče. Ali pošto nismo, ako treba i svaki put tokom ove rasprave, kada mi ponovite istu tezu, zašto razoružavate sada, a niste razoružavali pre, ja ću vam ponoviti iste brojeve. Zato što ne mogu i neću da pustim da lažete, da govorite neistine. Neću, nije u redu. Nije u redu, posebno po ovako važnoj temi. Čekajte, ako neko govori neistinu, kako da kažem tačno? Kako da kažem? Malo lakše. Dobro, niste lagali, ja se izvinjavam, niste lagali, govorili ste neistinu. Niste lagali, govorili ste neistinu. Znači, sad važi za sve vas koji to radite. Za sve vas koji to radite. Da ne vičete iz klupa. I podnosim izveštaj. Ko hoće... Izvinite, predsednice vlade. Jel vi meni pretite? Obradović. Vi meni pretite? Obradović. Pretite mi. Da ne vičete i ne dobacujete iz klupa. Osnovna pristojnost važi za vas kao i za sve ostale. I za Kovačevića koji je malo pre iz klupe vikao lažete. I za Manojlović koja viče i sada. Šta radite sada? Jel hoćete da razgovarate? Obradoviću, nemojte da vičete iz klupe. Nemojte da vičete iz klupe. Ne treba da ponavljam valjda nikome od vas gde se nalazite. I na kakvoj ste sednici? I na kakvoj ste sednici, Obradoviću? Četvrti put za redom, vičete iz klupe. Vičete. Svi vas čujemo, evo svi koliko nas ima ovde. Vas možda nema mnogo, ali čujemo svi. I nemojte ponovo to da radite. Zašto govorite bilo šta sada? Zašto govorite bilo šta sada? Kad dobijete reč, i vi, Puškiću, i svi ostali. Kad dobijete reč, onda govorite. Kad ne dobijete reč, opet Obradoviću. Šta je s vama, ljudi? A šta je s vama? Je li to pokazatelj poštovanja? Ne možemo tako. Znači, ako mogu da zamolim sve u sali, jel me čujete svi? Jel me čujete svi? E, dobro. Ako mogu da zamolim sve u sali, u miru, saslušajte izlaganje posle toga. Kao i uvek, prijavite se za reč. Pristojno. Dobijete reč, onda govorite. Kad dobijete reč, onda govorite. A ne u glas. Jer ne samo da to nikakvog smisla nema, da ne možete da čujete druge, ni drugi vas. Nego posebno nema smisla na sednici kakvu imamo danas. Jeste me razumeli? I vi iz Demokratske stranke i vi iz Dveri jednako. Ne razumete, Obradoviću, ništa vam nije jasno. I dalje vam se viče iz klupe. E pa dobro. Onda neka to bude slika koju vi šaljete o sebi. Da li vi možete da nastavite, gospođo Brnavić? Hvala. Možete. E, dobro. A znate da povrede poslovnika idu kad se završi izlaganje, a ne kad vama padne na pamet. Ne znate to. Dobro. Neki to bude slika koju vi šaljete o sebi. Izvolite, nastavite, izvinite. Hvala vam. Takođe, ono što mi je zanimljivo, obzirom na tu je li deklarisano u borbu protiv nasilja. Danas ste opet mogli da čujete, poštovani građani Srbije, koliko je ona selektivna. Opet smo od narodnog poslanika čuli kako govorimo o bujicama nasilja sa Pinka i sa Happy-a. I nijednu jedinu reč nakon mog jučerašnjeg izlaganja. Nijednu jedinu reč o bujicama nasilja koje možemo da čujemo sa N1 i Nova S. Nijednu jedinu reč osude, recimo, profesora Jove Bakića i poziva na nasilje. Nijednu jedinu reč o tome da kada, kako kažete, kada se borite protiv nasilja,
da osudite da neko u danima nakon ovakve tragedije preti nekom da će ga juriti po ulicama. Nijednu jedinu reč nismo čuli o osudi toga. O brutalnim pretnjama za obračunavanje na ulicama, valjda za svrgavanje vlasti na ulicama i u krvi. Je li to ta Srbija protiv nasilja? Je li to tako? To je vaše obećanje kako će izgledati Srbija. To je ono što mi želimo da ostavimo našoj deci, našim potomcima. To je ono kako mi vidimo našu zemlju. Profesor Beogradskog univerziteta na televizijskoj emisiji gde dva sata poziva na nasilje, a novinarka se smeje i kaže, a kako bi to izgledalo da se jurite po ulicama? Kako ćete ih juriti po ulicama? A kako će oni plivati? Nije to hit tweet, to je Utisak nedelje na Nova S. Jeste osudili? Niste. Zato što šta hoćete mi kažete? Da je takva vrsta poziva na nasilje okej. Okay. Zašto? Zato što je poziv na nasilje nad Aleksandrom Vučićem, njegovom porodicom, Srpskom naprednom strankom, jel? To je u redu. Jel moguće? Jel moguće uopšte? Jel moguće uopšte? Ali dobro, čuli smo ponovo kakva je to selektivna borba protiv nasilja. Makar reda radi da ste rekli. I konačno, kažete, ne možete ignorisati zahteve. Pa što se zahteva tiče za izvršnu vlast, ona su dva. A to je ostavka, odnosno smena ministra unutrašnjih poslova, i o tome ćemo raspravljati, i direktora Bezbednosno-informativne agencije Aleksandra Vulina. To su ti zahtevi. Svi ostali zahtevi o kojima ste mi pričali i juče, i očigledno ćemo pričati danas, ali možemo naravno da pričamo o svemu, nikakve veze nemaju sa vladom Republike Srbije. Nikakve. REM, smena REM-a, da vam kažem, samo da građani Srbije znaju, REM ima 9 članova. Ti članovi se biraju ovako. 2 nadležni odbor Narodne skupštine, 1 nadležni odbor autonomne pokrajine Vojvodine, 1 sa univerziteta, 1 udruženje izdavača elektronskih medija i udruženje novinara, 1 udruženje filmskih, scenskih i dramskih umetnika i udruženja kompozitora, 1 udruženje čiji su ciljevi ostvarivanje slobode, izdržavanja i zaštita dece, 1 iz nacionalnih saveta nacionalnih manjina, 1 predstavnik crkava i verskih zajednica. I kako je to zahtev za vladu? Od devet mi ne biramo tačno... Manojlović, neću više da vas molim. Stvarno treba da vas bude sramota. Od devet izvršna vlast ne bira ni jednog. Sramota. Nikakav uticaj. Nacionalne frekvencije nikakve veze nemaju sa vladom Republike Srbije. Ali, dobro, nema veze. Ima vremena, naučit će se i to, pa ćemo vidjeti onda jeli, kako rade institucije. Izvolite, na kraju krajeva, nadležni odbori Narodne skupštine Republike Srbije imaju 2 člana, izvolite, razgovarajte, ako želite vi to da pokrenete, pokrenite lepo u Skupštini, to je u svakom smislu iznad vlade, vidite sa univerzitetom, vidite sa nacionalnim savetima nacionalnih manjina, vidite sa crkvom, drugim verskim zajednicama, sa udruženjem izdavača, vidite i rešite to na demokratski način. Nemojte maltretirati sve ostale građane zbog toga. Protesti u redu uvek su dobrodošli u jednom demokratskom društvu. Samo da se ne maltretiraju drugi građani i da se ne uskraćuju njihove ustavom zagarantovane slobode, pre svega slobode na kretanje. Mislim da je to najmanje što mogu da molim kao predsjednica vlade, obzirom da kažete da je protest protiv nasilja. Hvala vam.